Ko šta radi, vi samo sipate vodu. Pa šta da radimo, da pravimo plot. Boga mi, sad je već hladno, jer se ledi. Pa ledi se sad, sve sunce greja i nije baš mnogo. A sad je hladno. Pa li ima već ploča debljina? Pa još malo, jer sunce to nam ne daje. Znate, do sad bi bilo gotovo, ali vreme nam ne dozvoljava. Pa mnogo ste sipali vodu do sad? Pa nije mnogo. A? I ovo je led sad? Da, to je led. Tokom dana je se topi ili ne? Pa kad je sunce i juče kad je grejalo... Juče je bilo 16 stepeni? Da, onda se topi. A kad je ovako oblačno, onda se ne topi. Onda češće zalivamo i onda se ne topi. Bože zdravlje, iduće nedelje neki dan pred novu godinu, a? Pa najverovatnije, najverovatnije pre nove godine biće. Da stigne prava zima? Pa da. Da. Dobro, tetkice, kako se zovete vi? Vildana. A, lepo. Pravo ime, a zovu me Vilda. Vildana, lepo ime. Da, malo neobično. Jeste. Dobro, srećan rad. Hvala vam. Da se živi i zdravi. Da se živi i zdravi, pa. Da krenemo iz Vlaka, dođite. Da, obavezno ćemo da dođemo. Ajde, srećan rad. Samo malo da otvorim da vidim, jel mogu? Mogu li slobodno, samo pazite sada to što je voda kliza. Da se ne klizne. Klizate, da se klize. Morate polako. Vidite sad pored ogrodu. A da ne padne. Učite nogu, učite nogu kad padne. A to treba da bude do žutog ili ne? Pa malo niže od žutog. Znači sad kako je žuto, to se polovi. Pa koliko ima santima već? Ima li tri? Pa ima četiri pet. Četiri pet ima već? Da. Dobro je. Važi. Samo polako. Hvala. Tamo vam sade lepo drveće. A sade ispred, da. Da. Ajde, doviđenja.